Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal. U današnjem videu podijelit ću se vama najbrži recept za jedan starinski kolač, ali na nov, odnosno na jedan moj način. Kada nemate baš mnogo vremena, a želite da spremite nešto posebno u čemu će svi uživati, onda ostanite sa mnom i mislim da ćete ovaj recept sigurno isprobati. Potrebno vam je 3 cijela jaja u koje ćete dodati oko 100 grama kristal šećera. Unutra dodajte i jednu kesicu vanil šećera. Ovu smesu možete da izmutite sa mikserom, međutim ja sam ovaj kolač pravila dosta kasno uveče, tako da sam ja mutila sa mutilicom i to vrlo kratko, tek toliko da ovako malo postane penasto, možda neki minut, ni toliko. Vidite, šećer se još nije skroz rastopio, ali s obzirom da ću dodavati ostale sastojke, bilo je sasvim ok, tako da ovo je najbrži način i ne treba vam čak ni mikser. Sljedeći korak je da odmeravamo još i 100 ml ulja. Vrlo je jednostavno da zapamtite jer je sve po 100, tako da nema mnogo mudrovanja. U ovom sada delu ja ću još malo da izmešam sada sve zajedno sa uljem i na taj način kroz ovu pripremu postići ću da se šećer u potpunosti rastopi kao i vanil šećer bez upotrebe miksera najbrže moguće. Sljedeći sastojak je jogurt. Biće nam potrebno 100 ml jogurta ili ukoliko nemate jogurt 100 ml mleka. Dodat ćemo unutra u smesu, pa ću nastaviti ponovo da mišam i ovo je stvarno najbolji način moj. Ogradit ću se, zato nisam nazvala recept pravim imenom, jer mislim da će onda mnogi pisati pa to nije to, ali mislim da jeste, ostaćete sa mnom do kraja i vidjet ćete, napravit ćemo nešto fantastično. Kada ste dobro sve to umešali, onda izmerite 100 grama brašna. Kao što sam vam već govorila u nekim prethodnim receptima, ja uvek koristim brašno tip 500, pa ukoliko želite mene da poslušate da vam ispadne uvek odlično, onda ovo je moja topla preporuka. Dodat ćemo i jednu kesicu praška za pecivo. Pored toga, od suvih sastojaka treba će nam i pšenični griz. Na ovu količinu koristimo 100 grama pšeničnog griza. Ukoliko budete koristili ovako mericu, pošto na merici uvijek imate za brašno, dodajte mrvicu više nego što piše za 100 grama i to će onda biti taman 100 grama griza. Ne treba vam vaga, sve je vrlo jednostavno. I sada ćemo samo lepo da izmešamo, blago mutite kako bi se sad lepo ta smesa sjedinila i kako bi naš kolač lepo narastao. Mene je plašilo to što nisam koristila mikser i verujte mi da više nikad neću ni koristiti za ovaj recept, zato što mi je kolač jednako lepo narastao, postao vazdušast, mekan, tako da mi mikser nije bio ni potreban. Ja ću vam sad ovako prikazati malo sporije da vidite otprilike gustinu kako ova smesa izgleda kada se sjedini. Ne znam da li imate uopšte predstavu šta mi to pravimo. U pitanju je jedan starinski kolač koji mislim da vole sve generacije. Ja ne znam da li postoji osoba koja ne voli ovaj kolač, baš zbog te neke njegove specifične mekoće i sočnosti, a ovo mi je ubedljivo najbrži recept kada želite da ga pripremite. Evo, ova smesa otprilike izgleda ovako. I sada treba da izlijemo u tepsiju. Ova količina sastojaka dovoljna za tepsiju koja je dimenzije 20 x 30 cm. Vidjeli ste da sam je blago pokvasila sa vodom, a potom sam stavila papir za pečenje, tako bi bilo najpoželjnije ukoliko budete pripremali ovaj recept sa papirom za pečenje. Izlijte smesu, rernu sam zagrejala jako dobro na 190 stepeni, pa ću odneti da se ova kora, odnosno kolač, lepo ispeče. Za to vreme spremit ćemo preliv. I sada mogu već da vam otkrijem o čemu je reč. Mi pravimo trileć, ali na neki moj baš jako brz način. Koristit ću 250 ml mleka i stavit ću ovako u jedan lončić.
Znate već kada se priprema trileće, onda vam treba ili kondenzovano mlijeko ili da karamelizujete šećer, međutim ovo je stvarno najbrži način. Unutra možete dodati kašiku do 2 šećera, zavisno koliko volite slatko. Ja sam imala aromu vanile, pa sam dodala kap. Ovo ne morate, eto to je baš moj ukus. I unutra dodajte još 200 ml slatke pavlake. To je jedno ovo malo pakovanje. Ono što želim da vam kažem jeste da mi sad ovo ne moramo da kuvamo, već samo da malo zagrejemo. Ja ću sada da izmešam tek toliko da se sjedini mlijeko sa slatkom pavlakom i sa ovim šećerom. Isprobajte ukus da li vam je dovoljno slatko. Sljedeći korak i ono čime ću ja da kažem nekako pokušam da napravim taj ukus karamela jeste s pomoću ove čokolade. Imala sam kod kuće ovu milku i dodat ću unutra jednu štanglu, odnosno ovako 3 male kockice. Ne morate to sad baš da bude čokolada, karamel. Ja sam eto sad baš sasvim slučajno imala karamela, može biti i neka druga. Super ako imate karamel. Pred kraj pečenja kolača samo stavite da se malo zagreje, odnosno da se šećer i čokolada rastope, ne treba da proveri. Kolač je pečen nakon 15 minuta, barem kod mene u mojoj rerni. Vi ćete pratiti kada je ovako blago porumeni, on je gotov i odmah ga izvadite, jako je mekan i ono što je sad potrebno jeste, ja sam se to radila sve još dok je jako vruće. Okrenut ćemo kolač da prosto uklonimo ovaj papir za pečenje. Ja sam vam snimila baš kompletan postupak da vidite koliko je jednostavno. Vi u nekih 20 minuta imate spreman ovaj kolač, ne verujete, a toliko fin i ukusan. Vratit ćemo sada našu koru nazad. Sljedeći sastojak je neki džem, poželjno je da bude od kajsije, međutim ja sam ovdje imala šipura koji najviše volim i uvijek ga imam kod kuće, tako da ću iskoristiti 3 supene kašike. Vi sipajte koliko volite. Inače ideju sam dobila tako što sam kupila već gotovo trileće u nekoj poslastičarnici i tako sam se inspirisala da pripremim ovu najbržu verziju. Ispala je odlična, ja jedva čekam da mi vi javite vaše utiske. Pišite mi i kako vi pravite, da li imate vi neki vaš brzi recept. I evo, nakon nekih 2-3 minuta ja sam držala samo u toploj rerni, tako da nisam koristila ni ringlu, sačekala sam da se rastopi čokolada i šećer i naš preliv je gotov. Ono što sada slijedi jeste ja ću odmah da kolač isečem na neke kocke. Još je poprilično vruć, izuzetno mekan, ali se veoma lako, kao što vidite, seče. Ne bi bilo loše da koristite ovako neki reckasti nož, jer ćete sa njim mnogo lakše preseći kolač. Ovo je baš neki nož za hleb, međutim odličan je kada ovako pravim ovakvu vrstu kolača. I dok je još ovako sve toplo, možete da prelijete ovaj naš fin preliv. Ja sam isprobala ukus i stvarno imam osjećaj kao da je unutra kondenzovano mlijeko i kao da je karamelizovan šećer, tako da meni se jako sviđa ovaj ukus. Vi ukoliko želite isprobajte na ovaj način i sigurna sam da se nećete pokajati. Pošto sam ja već iseckala ove kocke, onda nisam morala da bockam kolač napred, već je on lepo će da upije sve ove sastojke, odnosno preliv. Za kraj, po želji, ukoliko volite, možete da pospete kada malo upije preliv kroz nekih možda 10 minuta, da pospete sa mlevenim orasima, lešnicima, bademima i da odnesete da se lepo ohladi. Možete ga hladiti nekoliko sati u frižideru. Ovaj kolač što je hladniji, što duže stoji u frižideru, barem po mom ukusu, on je sve ukusniji. A ovo naše trileće sa mlečnom i karamel notom na neki moj poseban način je gotovo i sve što mogu da vam kažem da je toliko mekan i sočan da ja dočekam da mi javite utiske. Ukoliko ste ljubitelji ovakvih kolača, a ne znam da li ima neko da nije, obavezno isprobajte i ovaj moj tako brzi način. Sve se jako lepo ukombinovalo. Ovaj džem sa tim mlečnim karamel prelivom, jedna prava fantazija. Nije previše sladak,
već onako pun pogodak što se tiče mog ukusa, baš jedno pravo uživanje. Nadam se da će se i vama dopasti i jedno čekam da mi javite utiske. Hvala vam mnogo na gledanju i ljubim vas sve puno.